čas. Da. Good game. Iz one pozicije da me dobije, brate. Strašno. Ćao, brate, može game. Jednog dana, hvala ti puno na podršci, može jednog dana, se dogovorimo, naravno. Može se dogovorimo. Naravno, eto. Čekaj, stani, vidi ovo igra sisteme, eto. Čekaj, stani, malo pre totalno dobijano, brate. Moraš mi objašnjavati, imam na Rapid 2000, da, jasno, super, nije bitno koliko imaš, znači nije bitno, znaš. Čekaj, stani, polako. Čekaj, stani, totalno dobijeno sam izgubio, sunce li ti poljubim. Čekaj, stani da je odvedem na more, sunce li je poljubim. Čekaj, stani, ovo smo igrali više stotina puta, eto. No, izgleda se mene ne boji, trebalo bi da se bojiš mene, eto. Trebalo bi da se bojiš. Sistemi D3, E3 i tako dalje, eto. Sistemi su D3, E3, htjela sam da napišem Blitz 200, oh no, my queen. Čekaj, stani, drži vodu, eto. Ovo smo igrali stotinu, hiljada puta smo igrali ovu poziciju, eto. Čekaj, drži vodu. Vidi, oće tamo, oće vamo, brate. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Čekaj, stani, bre, može, da li može da se... Da li ovo može tako da igra ovu poziciju, eto? Da li može ono ovako da igra ovu poziciju? Sad ćemo vrlo brzo da saznamo, eto. Vrlo brzo ćemo da saznamo da li može da igra ovako ovu poziciju. E5. Što se tiče E5 ovdje, SE6. E5 i SE6. Ima da puca ovdje. Da. Znači ovdje će baš da puca. Vidi ovo, vrate mili, šta nađe, eto. E5, pojede, eto. Ovdje, žrtva pešaka zemljicitiv, ja imam na vremenskoj kontroli 1 sekunda bez inkrementa rating, svaka ti čast zemljače, bravo zemljače, bravo, svaka ti čast, moji dobri zemljače. Dobro, LH6, GH6, uvijek promenim celu tablu, eto. Čekaj, stani malo da je čačkam ovdje, čekaj, stani, trči žena sa konjima, kad ćeš u Grocku, će vapine kokice, dogovorit ćemo se, naravno, ima dana, eto, hvala ti na pozivu. Čekaj, stani, moram malo da se prepakujem, izvini. Čekaj, stani, moram da se prepakujem malo, da odvedem na more malo, eto. Znaš, čekaj, deki, mogu da se reklamiraju drugi sajtovi? Ne, nikako. Na mom streamu nema reklamacije, samo kažete meni, pa ću ja to da uradim. Izvini, molim te, znači, nema. Ništa, nikakva reklama, ništa. Molim vas, znači, sve lepo piše, nemojte reklamirati na mom kanalu. Lepo sam vas zamolio, ako nije problem, nemojte to raditi i to je to. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Pojedem ovdje, eto. Čekaj, stani, pojedem ovdje, vidim šta će se vidjela ti. Dobro, dama je 3, ni da se spomene. Ne, ništa. Znači, sve lepo piše, nemojte reklamirati na mom sajtu, na mom kanalu. Nemojte reklamirati, zamolio sam sve. Nemojte reklamirati. Znači, ajde, bratko, kod nas u Makedoniji, sad skoro dolazi Magnus na Rusko. Pa doći ćemo, naravno ću da dođemo. SF5 i pojedem ovog ovdje. Šta radi ova žena, eto? Šta radi ova ženica, eto? Šta radiš ti, ženice? On će dama 2, dama je 2 i 9. A na SF5, LF5, pojede i pomerim se. Šta vidi ova, sunce ti poljevi? Čekaj, stani polako. Na LD3 visiš tu. Šta vidi ova, vrati? Ajde vidimo šta je vidjela. Ok, nisam vidio, izvini, mislim da važi to samo... To važi, da... Pa neću, ne, visi mi top C2, mi visi, onda ima mnogo materijala, ima, razumeš? Ima mnogo materijala, ima, i onda bi mi pravila, da, onda bi mi pravila probleme. I imalo bi mnogo materijala za kraljicu. Ali dobro, ovdje ću da je vodim na more, pretim SF5, pretim SF6, pretim visi tu, pretim SF5, dama H6, top G3, da zamutim vodu, što ti kažem, mnogo brzo, pazi. Pretim SF5, SF5, dama G5, šah, mnogo... Ova se ne boji, fascinantno. To ću pravo, zašto bi me se bojila, brate? Nema potrebe mene da se bojiš. Veruj mi, nema potrebe mene da se bojiš. Šta je ovo? Dama H6 i predaš odmah. Visi mat tu. Top C2. Pojedem ovog. Šta ti vidiš i top C3? Šta ti vidiš devojko na top C3? Ili tu pa tamo? Ili tu, šah, tu i pomerim se? Šta ti vidiš, sunce ti poljubim? Šta ti vidiš što ja ne vidim? Dobro, igri ti malo. Igri ti malo, devojko. Malo ti, malo ja, brati. Blefira, pa narodom da blefira, brati. Može se da me... Znaš, ako pojede top G3, ću da je demontažno-montažni radovi, eti. Vidi ovo, brati, mili. Tu? Gde si videla ti na šah da daš sada?
Gde si videla šah ili prosto vratim dama D2, brate. Prosto vratim dama D2. I prosto vratim dama D2 i ćao zdravac. Pa dobro. Prosto si ne promenimo celu tablu i ćao zdravac. I ne boli me tikva, i ne boli me tikva, i ne boli me tikva, me ne boli, razumeš? Prosto promenim celu tablu i ne boli me glava, što se kaže. Čekaj, stani drži vodu, et. Čekaj, stani drži vodu. Samo da pitam babu da li ću toga da ti dam, brate. Čekaj, stani siđi do reke. Čekaj, stani siđi do reke pre podne, et. Gde ćeš sunce ti poljubim, gde ćeš? Gde ćeš sunce ti poljubim, a ovde? Gde ćeš sunce ti poljubim, et. Šah ti je, prijatelj, šah ti je još jedan, et. Nije ti ništa. Nije ti ništa. Good game, good game. O, lepa, brate. U, lepa je ti.